Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli u novu epizodu Dvojke. Danas ćemo razgovarati o jednoj vrlo interesantnoj temi koju smo malo načeli i prethodni put razgovarajući o filmu The Conversation. U pitanju je tema virtualne stvarnosti, reality showa i tako dalje, a sve to naravno kroz glavni film vezan za tu temu, a to je naravno Trumanov show Petera Weira iz 1998. godine. Opet se vraćamo u filmove iz 90-ih. Čini mi se da su nam dosta ono da su nam često tema u ovim našim emisijama. Povoda ima mnogo. Uskoro kreće sezona, početak sezona novih reality showa na našim programima, sad negde početkom septembra uvek to kreće. Kad kreće škola, da, kreće i reality. Ove godine će ih biti više nego inače, čisto da znaš. Tako je, nećemo sad da pominjemo, ali imaju konkurentne firme, su počele da stvaraju više takvih formata. Tako da, ali naravno, tema je sve vreme aktualna praktično, valjda ne od tog trenutka, u stvari ne baš od tog trenutka kada je snimljen, ali interesantan podatak, 99. godine je snimljen prvi Veliki brat. Znači, a 98. je izašao Trumanov show. Tako da, zapravo, malte ne odmah nakon izlaska ovog filma, koji u vreme kada je izašao percipiran kao nešto što je praktično fantastika, jel da? Ne čak ni naučna fantastika, nego kao ono, nešto što se ne dešava, jel da? I zato je bio i zanimljiv ljudima. I film se ispostavio kao toliko profetski, odnosno toliko predskazivajući, kako već bih to rekao, da to nije normalno. Znači, danas taj film, ja mislim da je pre nekoliko godina dobio omaž na Kanskom festivalu 2022. ako se ne varam. U vidu postera, mislim, festivala. I znaš da on snimio kao crna komedija u suštini, zato je... On je bio komedija. Da, crna komedija, da. A sad je kao drama. Stvarnost, da. Da, stvarnost. To je psihološka drama, u stvari. Psihološka drama, da. U stvari ima po meni elemente horora. Psihičkog horora, psihohorora, bukvalno ono. Psihohorora, da, interesantno, zanimljiv žanr. Da, mislim, u suštini da ti nemaš strašne scene, ali imaš osjećaj da ne možeš da pobneš iz prostora iz kog si, bilo tada je porodica koja te uznemirava u ovom vreme, a on i sistema koji ga uznemirava. On pokušava da pobegne iz njega, ali on ne razume uopšte iz čega beži, u šta beži. I taj strah je osnova što ga drži u tom sistemu. Tako je. Ne pokušava da to manipuliš i da ostane. Psihoanalitičko tumačenje je takođe nešto što je interesantno vezano za tumačenje ovog filma, kao i za Conversation. Evo samo na samom početku nekoliko ono, osnovnih detalja o filmu. Dakle, film iz 98. režisera Petera Weira, Andrew Nikov je pisao scenariju i koprodukciju, potpisao, u glavnoj ulozi je Jim Carrey, interesantno je da je film, trebalo da režira Brian De Palma. To bi bilo zanimljivo. Da. Mislim da je pristup je drugačiji. ali nije, jer se pojavio režiser, koliko sam je razumeo, koji je pristao da snima film za 20 miliona dolara manje. Znači, 80 miliona dolara je valjda bio projektovani budžet u startu, ali ovo je snimio za 60. Treba da je mogao, nije ovaj film zahtevao ovaj veliko pozorišna predstava, ceo grad je izgrađen i tako dalje, ali nema tu puno glavnih uloga. 20-30 možda govorećih uloga ima. I one scene koje su iza kamere kao fazonu u studiju su dve prostorije sa desetak ljudi. I satistima, naravno. Pa da, praktično set jedan. Mislim, nije stvarno, ni meni ne dovoljno sad previše zahvalno. Ja mislim da je Jim Carrey tu izvao nešto majstorski. Zaista? Ja mislim, pre svega, on se dosta vezuje za komedije. Ali u filmu Eternal Sunshine of Spotless Mind, tako se valjda zove, i u drugim nekim filmovima on je pokazao da njegov dijapazon glume je neverovatan. On je postao komičar tako što je njegova majka bila veoma bolesna. Mislim da je bila nepokretna, ali nije u tome sada stvar. Da. On je nju zasmejavao kada je bio dete, kao kod kuće.
i on je kao obrambeni mehanizam stvorio smeh. Tako da on čovjek koji zna da zasmeje ljude, ali ima tu neku tugu i želju da pobegne koja se vidi u njemu. Mnogi... meni je prva asocijacija na Jim Carrey, oni, mislim, kao klinac, ono tipa, ne znam, onaj video snimak gde u kovima, ono, kao Jim Carrey, ono ide. Ne znam, ja bi njega prenazvao, imaš crne klovnove i bele klovnove. On je crni klovn. Da, on je meni crni klovn. Ja mislim da... Joker? Da. Ja mislim da njemu legla ova uloga iz razloga što on ima tu svoje, njegova pojava, njegova guma, njegova ekspresija, ima taj komični element. Ali osjećaš da je on uznemiren, što je tu, tokom celog filma. I to daje tom filmu koji je tu neku eerie atmosferu, da se kaže eerie, ali jezivu na srpskom. Da se ljudi oko njega ponašaju normalno kao, ali u stvari se ponašaju nenormalno, ponašaju se izveštačeno. I mi, kao vidimo to, gledamo film, on to ne bi trebao da vidi, ali on to osjeća. Mislim, sad već pričamo da o njegovom liku u samom da. I on pokušava da pobegne iz toga, ali on tačno ne zna gde on ide. Znači, oni su njemu konstruisali život tako da on vezan za to ostrvo na kom živi. Vežan je psihološki, traumama koje su mu stvorili, vezan je porodicom, prijateljima. I mi možemo to gledati kao i film, ja bi to film povezao i s onim filmom. Pričat ćemo o filmima koji smo radili, smo iz onog filmova radili pa možemo se nadovezujemo kao Žena u Dini. Gde je on došao u tu neku stvarnost koja je surrealna, samo je drugačija. I on popada u pesak, kao što je pesak suode duboke integracije u to društvo grada. Ali on ne može da pobegne iz njega. I sad je pitanje isto, znači isto spoiler review, njegov kraj filma. Da li taj kraj... To već... Na sam kraj? Sam kraj film, kad odlučuje da ode. Aha, da. Kad odlučuje da ode i otvore na vrata. O tome ćemo pričati još, ne bih da otvoram tu temu sad već na početku, naravno. Ali ja mislim da njegova performansa, njegova uloga ode, jedna od najboljih uloga odlumljeni, da je on glumac koji je savršeno glumeo ovaj film. Zato što po meni ja u svakom momentu osjećam njegovu iskrenu želju za povezivanjem i on to ne dobija i to osjeća. I deluje mi kao čovjek zarobljen u paklu. Pa možda, to je definitivna referenca. Doduše... Njegovom individualnom paklu. Jer mi ne znamo šta je. Pakao ovdje, ja kažem, u zavskom filmu kažem pakao, to jeste mesto iz kog mi, nama, želimo da pobegnemo, ali ne možemo, jel? Pa da, mislim... Lični pakav, jel? Ajde sad, kad smo već na nivou tih filozofskih i intertekstualnih referenci, da tako kažem, intermedijalnih, film se često dovodi u vezu sa mitom u pećini Platonovim. Slažem se potpuno, da. I sad, mislim, gledalci verovatno znaju neke osnove mita o pećini, ali, mislim, ukratko, vrlo, vrlo ukratko, da se ne zadržavamo previše na tome. Dakle, Platon, one koji su na nekom nižem stupnju, da kažem, filozofskog obrazovanja i tako dalje, predstavlja kao da su u pećini zarobljeni i da oni svet ne vide takav kakav jeste, nego samo u senkama od te neke svetlosti koja dolazi od spolja. I sad logično je da se ovaj film povezuje sa tim, jer Jim Carrey u stvari ne vidi sve takav kakav jeste, nego vidi samo njegove senke. Mislim, da li ovde to nije čak ni kroz umetnost, niti kao senka, nego senka stvarnosti, nego prosto vidi virtualnu stvarnost, ali da? Bukvalno virtualnu stvarnost. Ali je on ubeđen da je to ono što je realno, kao što su verovatno i ti ljudi u pećini jer nisu videli ništa drugo, ubeđeni da su te senke stvarne, jel da? Tako da, i sad to se lepo naslanja na psihoanalitička tumačenja njega kao u stvari tinejdžera, što on i jeste na samom početku filma, mislim, barem u onim flashbackovima. U flashbackovima, da, studirali da u srednju, ne znam. Gde on u stvari na samom početku filma, kao i u tim flashbackovima, zaista tinejdžer, koji ne može da izvrši čvrstu identifikaciju sa mestom na kom je. Nije sazreo, nije intelektualno kompletan,
Dobro. Nego se tek formira. Dobro. I onda samim tim oni njega mogu, jel da, da u tom nekom stadijumu razvoja da. Drže zarobljenim u tom nekom virtualnom svetu. Ali kako on sazreva i kako se formira kao osoba, njemu se više raste ta potreba za identifikacijom i za saznavanjem pojedinosti sveta koji ga okružuje i onda on u stvari kreće da grebe ispod površine. A ja mislim da posljednici ona kapisla, to je urađeno dosta možda iz tog nekog elementa, ipak je ovaj film naravno, ali možda to nekog romantičarskog duha koji režiser posjeduje, to je da njega ljubav drže. Da iskreno je, ali to je nekako pa... ljubav, nego pravo iskreno osjećanje, prvo, koje nije fake, čovjek se, on ljudsko biće se ono zalepio. I onda je počeo da sumnja... Zaljubio se i hoće da nađe tu osobu koja... Pa nije baš toliko zaljubio. Prvi put osjetio da je nekom ima iskren ljudski odnos. I onda je počeo gledati druge svoje odnose u tom svetu. Ali nije bez razloga to osjetio, da? Jer je to osoba svakako. Koja je prekoračila svoja službena ovlaštenja i zaista se zaljubila u njega, da? Da, i došla je bliže. I onda je on počeo da shvata da drugi odnose sa njim su fake. I on se drugi put prepusreo sa iskrenom emocijom. Bilo kakvom da se mi razumemo da, tviti. Da, ja sam do sad je sve to bilo mehanički praktično. Da se, mi možemo da vidimo obsesu prema toj emociji, jer on pokušava od starih nekih novina da stvori njen lik, bukvalno creepy moment. Bukvalno creepy, slažeš se. Ali ja mislim da, taj film želi time da pokaže tu iskrenu ljudsku težnju za onim stvarnim i realnim. To jeste za iskrenim odnosom sa čovekom. Da ljudi su, mislim, ljudi socijalna, emotivna bića. I nama je potrebna ta toplina i ako živimo u totalno fake svetu, to film pare nama kaže, mi ćemo se zalepiti za ono što je pravo, što je iskreno i imat ćemo težu prema tome. I... Da, mislim, meni je blisko to da kažem. To je drugi, a drugi, mislim, jedan od. Jedan od, da. Sad ja ne reprodukujem, sad nisam, ne znam, pročitao neke knjige o ovom filmu ili nešto, pa da sad znam se, ali ovaj, da, to je sigurno jedan od pristupa tom filmu. Taj kroz ljubav. Znaš što je meni jako zanimljivo u ovom filmu? On stavlja jako čudno naš život. I po meni ovaj film može se stavi u distopijski žanar. Kada bi hteli, kada bi uzeli, mogli bi. Znači, to je jedan prostor koji je kontrolisan od strane nekog ko mi ne možemo da kontrolišemo. Nameće nama izbore koje mi želimo ili ne želimo, on nam nameće kao da su naši. Pa, interesantno, vidi. I stvara toga da je raj, zato nije ni utopija, nego je distopija. E, vidiš, znači, to je ono, da, interesantno. Ja bih se potpuno složio s tobom, znači, da pre pakao nego raj. Znači... Nije utopija, nego distopija. Tako je. Ali, film se često dovodi u vezu između ostalog i sa Morovom utopijom. To je taj osnovni Tomasa Mora, znači, da. Osnovni tekst po pitanju tog fenomena, utopije. Iz čisto formalnih razloga, da kažem, jer i tamo je reč o jednom ostrvu koji ima samo jedan izlaz i jedan ulaz, ali u stvari ovaj film, mislim, i pitanje je da li je Morova utopija utopija. Jer kao, pitanje je, mislim, do dan danas to pitanje utopije kao filozofskog fenomena i njene ostvarivosti u određenoj makar meri, ako ne već u potpunosti, u stvarnosti, je otvoreno. Nikad se nije ostvarila ni jedna utopija, a vrlo često su se utopije pretvarale u distopije. Znaš, i u antiutopije. Slažem se. Znaš što je to jedno isto problem? Sterilnosti samog pojma je utopija. Znači, kažem sterilno, ne mislim na sterilno fizički, nego sterilno čisto, gde ti gubiš bilo kakav edge od života, pa bilo kakvu intrigu, bilo kakvu prijavštinu, koja čini život zanimljivim. Pa da, mislim, zapravo govoreći o društvenim sistemima, o bilo čemu, da, što je imalo tendenciju ka nekakvim utopističkim. Slažem se, bilo koje. Pa i vrlo često se dešavalo da se to pretvori u distopiju ili u antiutopiju. Antiutopija, ajde da kažem, je ta nekakva deformisana utopija, dok je distopija potpuno apsolutno ne dobro mesto, jel da? A ako bi utopija bila apsolutno dobro mesto, raj pakao, kako god, da to definišemo. E sad,
to ne znači da mi u životu, barem je tako moje mišljenje, ne treba da težimo utopiji. Ali sa tom svešću da je nikada nećemo u punoj meri dostići. Vrlo bitna stvar, da će uvek postojati to što ti kažeš, neki nivo nedostižni. Haosa. Haosa, prljavštine, kako god. I to možda i nije tako loše, jer da nema toga možda ne bi bilo tako zanimljivo. Ja bih tu Ivana odvojio više vrsta utopije. Postoje po meni lična utopija, utopija grupa, utopija društva, utopija sistema. Da, individualna, intimna. Da, što ja mislim da je što šira, taj kao pojam, na više ljudi se odnosi, da ona sve više postaje distopija. Ja sam lično uveren da jedan čovjek može biti vrlo zadovoljan svojim životom. Često ne zato što mu je dobar, nego iz ličnog zadovoljstva. Mislim, postoje ljudi neki nađu sreću u sebi, to je kao prva sreća od koja treba početi. Što više širimo, mora neko da je nadgleda. Čim je neko nadgleda, počinjemo da gubimo. Daći jedan politički primjer, mora ćeći politici, ne puno, ali malo, šta Evropska unija trenutno radi. Uzet ćemo u obzir da radi to sve iz dobrih ciljeva. Znači, nećemo uzeti da ne mora. Ali mi to čak i ne znamo, radi iz loših ciljeva. Ali mi ćemo za ove kao, što bi rekao Einstein za ovu kao mentalni eksperiment, iskoristiti da Evropska unija želi samo dobro. Šta je Evropska unija? To je 30.000 birokrata u Briselu. U Briselu, da. Od toga 3.000 ljudi koji su kvalitetni, 27.000 koji nisu kvalitetni, samo su dovoljno doškolni da dobiju posao. Ti u jednom momentu njima daješ dovoljno sredstava da oni mogu da utiču na živote drugih ljudi. I oni žele da preduzmu dobro. Ali nije stvar da oni žele da preduzmu. Da li su oni spremni da to urade i da li to njihovo činjenje kvari dobro. Jer oni su toliko odvojeni od stvarnosti koja njima donira novac, koja njih bira, nemaju nikakvu ličnu odgovornost, da oni gube pojam. E sad, to je sad mentalna eksperiment. Da li uzimaju dobro, mi to ništa ne znamo. Složio bi se, da. I to je problem tih velikih sistema. Kada uhapse ovog osnivača Telegrama, kada prete Elonu Musku, kada ovo, kada ono. To rade ljudi koje niko nije izabrao, koji raspolažu novcu koje je uzet od sviju bez nikakve lične odgovornosti. Tako je. To je moć koja... Pod kojom tužom je uhapšen ovaj osnivač Telegrama? Nije ni bitno. Nije ni bitno. On nije smio da bude uhapšen na apu koji je kriptovan. To je to. Zašto je kriptovan, ne može da malo uvidi. To je osnova kriptovanja. Tako je, koliko znam. Tačka broj 1. Možda čak i najkriptovaniji. Tačka broj 1 gotovo. Da. Tačka broj 1 gotovo. To je gotovo, to nema šta se razgovarati. On nije odgovoran kako može da se stvari odgovoran. Ono kao, to je kao da imam dvorište i na kraju mog dvorišta dok sam ja spavao, neko ubije nekog i mene uhapse. Zašto da je ubije na mom dvorištu? Potom ja sam spavao, to je bilo na kraju mog dvorišta, nisam to čuo. Mislim, kakve veze imam sa tim? Jasno, jasno. To je kao ono, da li vlasnik hotela je odgovoran ako se dvoje ubiju u hotelu? Pa nije, on je izdao sobu. Naravno, naravno. Ne možete razgovaramo o tom. Stoliko je, ono, logične stvari da ne bi trebalo ni da razgovaramo o tom. A znaš šta je tu problem, po meni? Što onda uspesi se uzimaju za self-grandomizing, znači izdizanje sebe, na primer, slovačka ekonomija krene dobro, češka ekonomija. A ne zbog toga što ti pojedinci u tim društvima čine dobro, ili grupe, ne ograničan. Ako ide ka loše u Slovačkoj i Češkoj, oni prebacuju odgovornost na pojedinci. Da. I tu je vrlo velik problem. I taj Truman Show, ja mislim, odlično osvrće na to. Kontrolisani haos. Da li, na primer, po meni... A interesantno mi je samo, evo, samo to da istaknem pa se vraćam na film. Interesantno je što si ti sad, eto, u nedostatku prosto nekakvih velikih ideja u sociološkom, da kažem, političkom smislu, koje su bile karakteristične za 20. vek, odabrao Evropsku uniju kao primjer utopije. Pa, zato što Evropska unija... Možda da, ja sad razmišljam, pa možda da, možda... Znaš šta je, Amerika u svom... Utopija ili distopija, ajde sad, to je večita dilema, ali da, mislim, nema više, u nedostatku tih političkih velikih ideja tog tipa, Evropska unija možda da, praktično ostaje to. Moram uzeti dve osnove, ajde, opet politično, pa kratko ćemo sad. Amerika o svojim statutom, Deklaracijom nezavisnosti, obećava pravo na traženje sreće. Ne na sreću, nego na traženje sreće. Znači ja tebi dajem priliku da ti pokušaš. Dok Evropska unija svojim statutom obećava sreću. Aha, to to je moment koji lomi. To je baš moje sledeće pitanje. To je moment koji lomi tu distopiju. Otkud Evropska unija zapravo
tom, ali nisam znao za taj moment, u nekom filozofskom smislu da kažem, ali da, nisam znao za taj moment da oni u svom statutu obećavaju sreću. Da, oni obećavaju sreću. Oni kažu u Americi, pursuit of happiness. We promise pursuit. I kao, da li mi imane prihvatamo onda poludi distopiju? Ne možemo nazvati ovo distopijom, svakako slažeš se sa mnom. Ne bar sada. Ne možemo nazvati svakako ni utopijom. I onda prihvatam neku poludistopiju. Pa to je kako, mislim, da, poludistopiju, antiutopiju. Antiutopiju, znači odričujemo se određenih sloboda koje su možda i prebitne zbog nekih trivialnosti. Pa možda, mislim, znaš kako je, ja sam pre par godina sad sam pomenuo baš to malo pre, bavio sam se nekim ciklusom o distopiji u književnosti. Da. I organizovao sam u okviru organizacije kojoj sam pripadao nekoliko tribina i predavanja o distopiji. Dobro. Znači to, Orwell, Huxley, Zamjatin, dakle klasici distopije bukvalno. Dobro. To je bilo baš u trenutku kada to nije u stvari bilo popularno, to na tragu onoga o čemu smo pričali, nije uopšte, znači do pre nekoliko godina, znači to je bila, mislim, ako se naravno, 2016. baš ta ove prekretnička godina, kada to stvarno u godinama pre uopšte nije bilo popularno, ni u filmu, ni u književnosti, nigde. I onda se to dogodilo, ja sam baš taj, potrefilo se da sam taj ciklus organizovao te godine, kasnije te godine je Trump pobedio na izborima i postalo je to neverovatno popularno, ne znam. Sluškinjina priča, Margaret Atwood, je odjednom postala ono instant classic, snimljena je serija, pa druga sezona i tako dalje. Nećemo ulaziti u to, mislim, to su neke druge teme. Ali i tad baš u okviru tog ciklusa, ja sam baš pričao sa jednim profesorom sa filološkog fakulteta, koji je trebalo da priča o Orwellu. Dobro. I sad kao, o čemu bi pričao, on kaže on, pa će, mislim kao 1984. Najveći klasik to Orwellov, ali on kaže, pa ne bih ja o tome, kaže, možda bih preo životinskoj farmi. Dobro, redo. Dobro, nije problem, naravno, nego, kaže, mislim da mi nismo još dostigli taj nivo distopije iz 84. Mislim da je kao ipak životinska farma, aktuelnija, da, bliže. Sad to je prošlo koliko 8 godina od tad, ali opet mi se i meni se čini da nije to sad taj nivo ni na makro ni na mikro planu, nego... Pa iskreno profesor je možda u pravu. Ali neka tome, da. Znaš šta, ja bih se tu vratio ono što sad bio pomenuo. A ja moram da kažem da je pobjeda Trumpa 2006. A pobuda naroda da ne bira tehnokrate koji su u većini država preuzeli vlast, jer su smatrali da je tehnokrate kontrolišu, ali su izabrali čoveka koji savršeno kontroliše javno mnjenje. Znači, Trump jeste čovek koji je neverovatan u performansu, koji kontroliše javno mnjenje i pod publikom. Ali, ima drugačiji pristup. Znači, izabrali su istu stvar od drugačijim pristupom. Zašto je to bitno? Američka birokratija ima 2,5 miliona ljudi federalno. Dobro. Od toga kad predsednik dođe, on menja samo 5.000. Znači 2.495.000 ljudi ostaje na radnom mjestu. Su zove deep state. Okej, dobro, da. To sad, političke teme, slažem se, mogli bismo o tome da pričamo. Da, to su ljudi, zato, ja mislim da Trump u tome imate njegov performans. To sam hteo. Ja možeš, na primjer, da dovedeš to u vezu sa filmom? Apsolutno sa Trumanim Show. Zato što Trump razume publiku. Ja volim da gledam njegove, to su performanse kao koncerti, on priča sa njom, on publiku razume. Najzanimljivije kod Trumpa je izuzetna inteligencija koju on skriva i prilagođava se slušalcu. Znači, slušao sam intervju njega i Elona Muska. Njegov je nivo inteligencije razgovora, čoveč. Gledao sam njegovo Rally Horizoni, spustio nivo inteligencije razgovora. To znači, samo trebamo jedno 2 do 3 minuta, tad gleda zbunjeno, on uvijek i seku to, tad gleda zbunjeno. Da oseti gde je publika, da on oseti gde, samo se prebaci. Naši mediji su
iz tog intervjua sa Elonom Muskom preneo i onaj deo u naslove su on stavili gde on kaže ako Kamala Harris pobedi na izborima, preselit će se u Venecuelu. Tamo to je nije kao istina. Manje bezbedno nego u... On kad je tamo će biti bezbednije kao nego... On kad je osjeti gde ide Musk i to i na koju intelektualizmu, mi da se on se probacio tu jednu takav razgovor. Da. Njegov akcijat se promenio. Čekao, nevjerovatno. Dobro, takvi su svi ljudi koji znaju da pričaju sa masom, ti moraš se prilagodiš. Ja imam ovako ne pričamo normalno. Naši glasovi su mnogo dublji. No. Ali kao, nevjerovatno mi je da... Nisu ni pomenuli to, ali moramo sad. Stvarno, bar da povijem. Javni mediji, svake vrste. Dobro. I online mediji. Dobro. Svake vrste. Su postali sastavni deo života. Jasno. I biti urednik u tim medijima, bili onaj skriveni ili neskriveni, je postalo bude jako bitna stvar. Ja mislim da je sloboda medija zbog tog razloga najviše bitna, jer ti slobodom medija ipak ne možeš da kontroliš sve, moćeš da nađeš svašta. Jako je bitno. Ja se zato bojim kontrole medija apsolutno. Znaš što onaj medija? Ja mislim da je to ubijanje. Kad su pretili, na primjer, Spotify gde će skinuti Joe Rogana. Ili nekog drugog. Dobro, onaj medija je teško kontrolisati. Slažem se. Pogotovo zemljama u kojima je piraterija opšte dostupna. Opšte dostupna. Malo to nelegalno. Tu, ako uđemo u Europsku uniju da se vratimo na tu temu, već će biti malo problematično. Šalim se, ali ja delim sa tobom to mišljenje da jeste to baš cenzura medija, online medija, pre svega, može da bude potencijalno opasna stvar, ali mislim da je teško ostvarivo. Ali pokušavaju. Pokušava se, definitivno, sa ovim nekim širokim platformama poput Meta, preduzeća i njihovih društvenih mreža, ne znam, i tako dalje. Cenzura, definitivno, ali opet, znaš, uvek će postojati neke lokacije na internetu koji... Uvek ćemo imati Trumanov show. Da, uvek ćemo imati Trumanov show. Hteo sam da te pitam vezano za... Ali neću, nego ja se to nebitan. Da se ne vraćamo sad na Trumpa. Da, dosta. Da ćete ovako privatno, da. Kako bismo neku završnu, da kažem? Ovaj je film koji je aktuelniji nego ikada. Treba ga gledati kao dokumentarac o stvarima koje su ljudi misli da su nerealne. A sada počinju da bude bliže stvarnosti. Treba ga gledati kao komediju. I najbitnija stvar koja se u filmu pokreće je ta ljudskost. Znači, ljudi uvek tražiti za istinski kontaktom. Da to i online performanse nikad neće zameniti. Nikakve 3D naočare neće zameniti iskren razgovor. Sada, ako ja imam iskren razgovor. Mi možemo da zovemo na drugo preko laptopa. Ivan, smo to razmišljali? Pa da. Hoćemo da se zovemo? Ali kao, mene Ivan ne može da iznervira online kao što može da živo, ni ja njega. Kad se gledamo u... I taj iskinši kontakt, ja vam razgovaramo i to i popijemo kafu i razgovaramo, čini ovaj razgovor zanimljiv. Ne zato što smo jedni on se našli kao nazad. Pogotovo kad smo opet ovako u nekoj kućnoj ambijenci, da. Da, apsolutno. Ali da, složio bih se s tim da mislim da je velika razlika gledati ovaj film danas, prvi put, i gledati ga tada. Jer ga sad ipak gledaš, mislim logično, jel da, gledaš ga sa svešću da to, mislim, ne gledaš ga istim očima, gledaš ga, tad si ga gledao kao neku to, ono nešto što se ne dešava, što možda preti nešto, kao otprilike ko danas 84. Otprilike kao možda idemo ka tome, ali možda i ne. A danas ga gledaš kao dokumentarac, kao otprilike, kao pa ništa spec, kao, mislim, ono, to se već obistinilo na mnogim nivoima. Mislim da je prednost današnjih gledalaca, da film danas treba gledati bukvalno kao na tom nekom metaplanu, dakle, kao studiju slučaja, odnosno, kao nešto što je vredno zato što je osetilo puls kojim se kreće. Slažem se. Život, svet, nebitno, ono, da. Imam jednu mentalnu ideju za tebe i za publiku. Da li postoji u Beogradu dovoljno već sada kamera? Da za 10 godina, snimajući, izvojiš jednog lika... Misliš koji se saobraćajem ili... Sve, tako, u svakoj zgradi postoji kamera i tebe kao prolaži prozvode vidi. Ako staviš dovoljno dobrog režisera i montažera i daš im 10 godina snimaka samo tebe, pa izmontiraju nešto što je zanimljivo. Da li već postoji dovoljno
Da, to je interesantna stvar. Da li već postoji dovoljno kamera, Ivane, za to? Vrlo, vrlo škakljivo pitanje. Čak i u Beogradu. Selekcija je tu bitna. Zato je... Prepoznavanje lica, modeli kamera, savršeno. Ne, ne, selekcija događaja. Tu ipak treba postoji dobar režiser. Da, da li bi mogu seći od 10 godina sat vremena filmić? To mogu bi, verovatno, ali kao opet, znaš, nije... Zato i reality show imaju scenariju, zato i reality show imaju režisera. Pa više ljudi pa koji bude zanimljiviji. Jer treba odabrati te neke... Prvo, treba odabrati dovoljno zanimljive događaje za ljude, da nisu nebitni, ono, ulazim u zgradu, izlazim iz zgrade, kao palim cigaru i tako dalje. Dalje treba te sve događaje spojiti. Još jedan krepi moment, Ivane. Pre jedno 5 godina meni je Google događe poslao preko mog glavnog maila, pišite mi. Evo vam izveštaj 10 godina korišćenja Google mape, gde sam ja dobio mapu sa svim svojim kretanjima u prošlih 5 ili 10 godina, gde god sam ja bio po datumu. A pa da, to ima. Ja znači, sam stavio kad uđeš u mape, gde sam vidiš... bio, ta sam bio. Pa da, mislim da to, da, ako imaš pametni telefon 10 godina Android, kao da, to ti on... Da, to je ono kao moja, samo dobar režiser i montažer i pristup tome i to je to. To je to, pa da, pa mislim ti sad možeš ono, bukvalno ja se nekad ono smrznem kad vidim koliko me ono, kad pogledam taj izveštaj, na primer mape, bukvalno gde sam bio tog dana, da. Tačno gde, kad, šta, kako. Gde sam bio, koliko sam bio kad sam krenuo na sad. Da. Neverovatno, sura. Kako smo završili, kako smo postali do CX faze? Teorija zavere. Teorija zavere. Ja se ka tome. Idemo lako, idemo. Za godinu dana, ono, imamo najlonske kafe. Ali da ne otkrivamo, da ne otkrivamo, pratite nas i dalje, zapratite nas na društvenim mrežama, Patreonu, YouTubeu i ovim njegovim, njihovim, našim novim opcijama, membership super, donirajte nam nešto ako smatrate da već imamo neku bazu, da kažem, zagriženih fanova, pa mogu slobodno i da nas podrže na taj način. Kafa je skupa, poskupala je kafa. Jeste. A mi ćemo nastaviti da snimamo i da vas veselimo našim upadima, snimcima. Da. Ćao ljudi! Da.